ne kažem, neoliberalnom vremenu. Tako da je meni tada pao na pamet ovaj slogan, prvi antibankarski roman, koji vidim da je Dejan sa zadovoljstvom prihvatio i koji će se uopće pojavljivati kao banderola u njegovu knjigu. A zatim kada smo i spremali ovu konferenciju za štampu, opet nam se dao pitanje srećnih okolnosti ili smo i mi tome doprinjeli, ali više smo mi tome doprinjeli da zakažemo konferenciju za štampu za 7. jul, to je bivši ili možda i sadašnji dan ustanka naroda Srbije protiv fašizma, ali u ovom slučaju bi ovaj 7. jul kada mi držimo ovu konferenciju za štampu mogao biti i neki novi dan ustanka protiv neoliberalnog kapitalizma. I u tom smislu možda pred vama sedi i možda iskoristite ovu priliku dok još nije postao slavan. Zvučimo po tom stavljivu više liči na Lenina, ali mogao bi da bude neki novi Žikica Jovanović Španić koji će pokrenuti kod nas neke društvene promene u skladu sa onim što vidimo da se dešava u svetu i da postoji ta potreba za odgovorom na teror kapitala, odnosno na zapravo liberalni kapitalizam ne ostavlja ljudima mogućnost da razmišljaju o drugim šansama, o alternativama stvarnosti, upravo po onoj ideji, možda koje je posle one ideje koje je lansirao Francis Fukuyama, da je neoliberalni kapitalizam i demokratija društvo u kojem je ostvareno ono što je moguće ostvariti, da se zapravo tu dešava kraj istorije i da posle toga neće više biti nikakvih epokalnih ideja na tom teorijsko-filozofskom nivou koje će možda moći da, što je inherentna težnja ljudske svesti, da pokušavaju da razmišljaju o utopijskom aspektu življenja, o tome da možda kako kome od nas jeste dobro, nekom nije dobro, ali u prirodi je svesti da razmišlja o tome da može biti još bolje i da društvo u kome živimo svakako nije završeno. I u tom smislu Dejan Simonović u ovom romanu, pored svih ostalih tema o kojima će on možda više govoriti, uspeo da uhvati tu zapravo i na sasvim tom emotivno primarno ljudskom nivou jednu vrstu patnje kod određenog broja ljudi koji su, kako i sam naslov kaže, besposličari i koji su zarobljeni u te razne mehanizme koji im onemogućavaju da ostvare sopstvenu ljudsku egzistenciju bez opterećenja, sad ću da kažem marksistički ekonomskim momentom, dakle žive u jednoj vrsti neslobode upravo zato što nisu ekonomski slobodni. I tema besposličarenja se kod Dejana Simonovića u ovom romanu javlja na više nivoa. Tu je pre svega Nikola Nikodijević koji je konkretno ostao bez posla. Zatim je tu kao jedna vrsta paralelne naracije u ovom romanu lik Paraskeve Paunović koja je na neki način isto ostala bez nečega. Ona je beskućnica koja se, za razliku od Nikole Nikodijevića koji zapravo i pokušava na neki uvrnut način ili na nemoguć način da nađe posao, ona pokušava da nađe ne taj odgovor ili izlaz koji bi išao po horizontali, odnosno u širinu, odnosno u toj konkretnoj društvenoj stvarnosti koja bi mu pomogla. Za razliku od njega, Paraskeva razmišlja o transcendentnim alternativama stvarnosti i njena priča u ovom romanu donosi taj metafizički aspekt koji je veoma sličan sa ovim konkretnim društvenim aspektom, jer i tu ne vidimo nekog izlaza koji bi mogla Paraskeva i likovi koji su sa njom povezani da naprave da bi se spasli iz te besposličarske ili beskućne ili bezsadržinske ili bez esencijalne stvarnosti. A opet se vraćamo u ovoj prvoj priči lik Nikole Nikodijevića i ta sva naracija koja se dešava sa njegovim zavrzlamama oko pokušaja da pronađe posao preko, čini mi se, školskog druga koji je sad na nekom položaju, pa mu i to naravno
naravno ne uspeva, jeste veoma upečatljiva i po književnim referencama koje Dejan Simonović uvek u svoje romane ugrađuje. Ta priča je pre svega što su i njegovi raniji romani bili gogoljevska, tu imamo groteskne spojeve nespojivog, gde se pojavljuje ministarka privreda i palačinki, koliko se sećamo. Onda imamo sasvim i čičikovljevske momente koji se mogu prepoznati u celoj njegovoj sudbini, ali ne samo to, i ova priča i taj završetak romana, odnosno jedno poglavlje romana, ja sad ne znam tačno koja, to će vam Dejan posle ispričati verovatno, koje je negde pred sam kraj, koje je finale u kojem se sažimaju sve njegove teme, je zapravo uprko svoje groteski, potresno u svom uspehu da uobliči tu konkretnu, taj konkretni bezizlaz pri susretu čoveka sa tim sistemom koji on zapravo ne može do kraja ni da pojmi, niti da ga kontroliše, što u ovom slučaju simbolizuju banke. To je zapravo temi pojavio se i sasvim kafkijanski i batinaš koji služi u službi banke i pa zatim i kamirski, postoji tu jedan razgovor između Nikole Nikodijevića i tog batinaša koji jeste razrešenje romana i u kom se vidi da se iz tog kola junak ne može iščupati. Tako da mislim da je Dejan Simonović u sve ove druge teme o kojima možemo, mada sada nije prilika da govorimo o društvenoj satiri, o konkretnoj satiri na političku aktuelnost, zapanjujući koliko je Dejanov roman aktuelan i koliko odgovara na neke pojave koje smo viđali u vestima ono pre 3-4 meseca, kod njega su se već našle u romanu. Dakle, uza sve te druge teme, ovaj roman jeste antibankarski zato što je pokazao da bez obzira što deklarativno pripovedao o bezizlazu iz sveta totalitarne kontrole, pokazuje da u književnosti je još moguće razmišljati o tome i čuti jedan glas koji će nas podstaći da razmišljamo i, ako tako hoćemo, i o sopstvenim dužničkim ropstvima, a i o sopstvenom ropstvu u savremenom svetu koje jeste više metafizičko. Hvala Igoru da smo uspeli, a pokušali smo, i danas ovdje dovedemo Arsenija Njegovana. On bi svakako imao šta da kaže na ovu temu, mislim da bi nam održao jedan strastven antibankarski govor. Čovjek je međutim zauzet važnim poslovima i mi ga sasvim razumimo, nalazi se u Grčkoj, tamo ima neke nekretnine, mučenika, čuje da će ova crna trojka da pravi sve što je pande šaka, pa je rešio te svoje nekretnine brani po celu životu. Kada smo se jutro spuli, Arsenije je rekao da minira prilaze svojim kućama, tako da eto, razlog njegovog odsustva je sasvim opravdan. U načelu, piscima ne treba verovati kada govore o svojim knjigama. Oni ih nužno dopisuju i možda upisuju nešto što u njima nema, ali to je jednostavno tako. Na kraju krajeva, pisac je po samoj svojoj vokaciji mistifikator. To je još jedan razlog da se pisu ne veruje. Ali zašto je pisac mora da kaže po nešto, evo ja ću gledati da nešto kažem o ovom romanu. Ženu znamo nikoga i ništa ne šteti. Sve može biti predmet satire, predmet izgubivanja, predmet groteske ili drugih postupaka kojima se književnost na ovaj način, ajde ne kažem razračunava, ali hvata u košta sa ovim životom. Zašto je banke bili izuzetak? Na kraju kraja ni po čemu to nisu zaslužili. Pa i neće biti. U ovom romanu besposlušari privodimo ih književnoj, ako već ne i društvenoj praksi. Prikazujemo ih, podvrgavamo ih komičkom i satiričkoj obradi, prikazujemo onako kakve zaista jesu, ne onakve kakve nam se predstavljaju u svojim reklamnim porukama koje podastiraju. Znači, oni su ovde u svojoj surovosti, bezobzirnosti, svom cinizmu, svoj moći. Banka ovde je nadređena državi,
držiš, imaš sudstvo u šaci, imaš čak i sudsku vlast, tiče nad svojim klijentima, pogotovo na svojim dužnicima. Može da ih otere na prirodni rad, na prirodni nešto daleko gore. Banka ima i svoje sveštenstvo. Dakle, banka je jedan zaokružen sistem od početka do kraja, kome se eto pokušava suprostavi jadni nemoćni Nikola Nikodijević, jedan od miliona, jedan od nas, žrtva tranzicionog mlivna, jedan od crvenih i samravenih, od poniženih i uvriđenih. Njegove šanse nisu velike, ali zašto ga ostaviti bez ikakvih šansi? Ostaviš i bez posla. Nikola Nikodijević ostaje bez prihoda i bez društvenog statusa. Ali bez onog radnog ritma koji mu osmišljava i bar prividno osmišljava život, i to je ta kamijerska tema, ove, kod kamija omiljena i meni jako draga. Zadržiti, što je, naravno nije redkost i nije nikolo čudo. A eto, nema više čime da nakreni bankarsku zveru. Banka, međutim, više svoje. Nikola nije heroj. Radije bi da se navodi nego da strada. I on to zaista pokušao u romanu, a to će li uspjeti? To će li umeći sudbini dužnika da postane sam svoj zalog? Ona funta mesa, ako da kažem funta mesa, svi znamo na šta ludira, kojom će se banka namiriti ako ne bude drugi. Ipak, sablažnjava ga želja, a možda i bolje, da pužno niko nije samo sačinjen iz jednog komada i sačinjen iz jednog komada, u svima nama po Nikoli Nikodijeviću ima raznih strujenja, raznih želja i raznih potreba koje se nekad su udjeli. Eto, zašto se on ne bi stavio na čelo antibankarskog pokreta? Zašto mu ne bi pristupio? Da li smo na domak antibankarskog ustanka, jel, da li ovaj 7. jule, znači, da, ono što Igor rekao, je novi antibankarski ustanak, i da li se to rovno zbiti? Ajde da to ostane za čitanje, ovom prilikom da ne razrešimo tu dilemu. Baš ono beskosničar je Nikola bi da se ponovo dokopa radnog mesta. Tu su institucije da mu pomogu, recimo Zavod za beskosničare, Klub prosvetitelja. Sad, institucije kao institucije nikad slavno ne prolaze u književnosti, ni kod Tolstoja, ni kod Kafke, a Boga mi nije ovdje. One tu služe više same sebi nego svrsi za koje su navodno načinjene. Što ne znači da su potpuno beskorisne. Recimo, Nikola Nikodijević je moći da glasa za MIS, Zavod za beskosničare, što nije mala stvar. Moći da stekne i diplomu prosvetitelja prvog, trećeg, desetog ili ko zna kog stepena. Dok je stigne u prosvetiteljskom zadatku, u kome se čovjek usavršava čitavog života, da posao i traže, nikada ga ne nađe, što je svrha čitave priče. To u svakom slučaju nije malo. Dakle, nije što reći da su institucije ipak po nešto radili. Tu su i oglasi za upražnjena radna mesta. Je li dovoljno da se ovde na internetu ukuca bilo šta, to su ukucije potraže sajte za traženje posla, i izaći gomila rezultata. E sad je nezgodno pitanje, hoće li Nikola uspjeti da ispuni zahteve koje se pri njega postavili. Hoće li, recimo, počeći od starostnog zahteva, jer on ipak nije mlađi kao čovjek, zdavno je zagazio punoletstvo, pa znamo kako to ide, kod ovo se za radne mesta, ali da li će morati biti samo za pronađivanje, možda i sam otvori agenciju za pronađivanje, to vam takođe ne znamo. Da li će uspjeti, a i to se traži nekim od oglasa, da pretrči za 100 metara za manje 12 sekundi. To je jako bitno, da se biti hitar, da sve brže mi brže vremena, da mi se stigli se ovaj svi rade zadaci. Valjaš od tehnike lične veze, jer kad se čovjek nađe u nevolju, onda sveti se školskih drugova koji su neki na uticajni lože, kada imamo sad Laziku, Ležimira Lazikića, jednu Laziku, koji je negde i nešto. Nikola pokušava da dođe do njega, a da li će u tom uspjeti, da li će školski klub biti od pomoći, ostaje da se vidi. U besposličnjama su susrećemo organe vlasti, kojima je bogata naša lepa zemlja, bez njih se ne može. Evo, mislim, iz poznanih izvora saznamo da ukupno to tajna sednica vlade, koja se drža na tajnom mestu, posvećena definitivno rešenje besposličnjavskog pitanja. Šta će vlada odlučiti, možda ćemo saznati, jer možda nećemo. Neke odluke vlade su javne, neke su iz razumljenih razloga tajne.
Tu je predsjednik koji proriše budućnost, tako da ako želite saznati šta će vam se dogoditi ovih ili narednih dana, evo svratite Vandrićevog Venca, pa vidjet ćete, radi to sa zapanjićim tašnošću, a mesto je jako dobro izabrano. Jer gleda tašno nasuprot i Vandrića koji je bio zaradno u prošlosti, tako da se njih dvojci dopunuju. Savršeno, tako, tu imamo premijera koji putočno deli utegu, a znamo da je utegu, svima nama je jako potrebna. Evo, ko želi neka ide ispred kabineta, to su petkoci da nemanje tamo utehe. Mora se doći na vreme, jer neko se potrebuje čak tamo od onom starom želiškom mosta, treba zauzeti svoje mesto. Tu je ministarski sad, koji radi u sastavu, ministarka poljoprivrede i prava, ministar trgovine i telepatije, ministarka zabave i zdravlje, svi znamo da nema zdravlje bez zabave, posebno zabavlja, taj će se razdvojiti sasvim sigurno, da svi mediji poručuju. Tu je ministar financije i filantropije, jer nema većeg filantropa od ministra financije. Tu je ministar energetike, entuzijazma koja je muke strasti. Tu je ministar prirode i palačinke, da je pomenuo Igor, da li zato što voli palačinke, zato što mu je stalo za prirode. Da, eto, nije ne voli palačinke, ovaj je stalo za prirode. Tu je ministarka vojske i vera. Tu je ministar policije i prosvete, ministarka saobraćaja i sporta, ministar kulture i kosmologije, ovo je jako. Jako važan ministar, jedan najvažniji u ministarskom savjetu i pološno sam da saopštim da je ovom romanu pre svih tabloida otkrivena tajna ministarskog kriza. To su teme koje vam prima signale iz kosmosa. Tu je ministar mašinogradnje metabolizma. Tu su i prilježni narodni poslanici koji imaju jako odgovorna i važna zadrženja. Tu je roditeljski bližni savjet ambasadora. Da ne zavoljujem pre svog naslovnika, tu su i duhovne vlasti bez koje se ne može. To nije sve. U beskonačnom upoznanju Paraskeva Paunović, po mene je Igor, samostalnog istraživača koja bi dodigne pokroz svet, jer iz njega vezana ta metafizička i egzistencijalistička ravna romana. Sve u svemu to je jedan košmaran, a komičan svet gogoljevskog ukusa. To bi bilo ukratko ono što smo ja i Igor imali da kažem u ovom romanu, ako što se obično kaže onoga čega nema u izlogu ima u radnju, da izvolite za miru to radnju, ja se nadam da sva čega sam počiniti. Eto, toliko od nas dvojice sad, kako bi neko nešto želao da pita ili kaže, ne raspolagim se. Nema diskutanata. Eto, u tom slučaju mislim da bismo mogli da se bacimo u besposlice svi skupi. Hvala svima na jednom pažnju, hvala svima pogotovo na izdržljivosti. Da podnesu ovu priču. Koliko si ti družan bankama? Koliko si ti družan bankama? To je bila inspiracija. Jer vidi, ako Dinkić posle Latine jeste napisao onu svoju čuvenu knjigu kojom se proslavio, onda, možda si ti, pored Gogolja, bio inspirisan da jednostavno opišeš taj bankarski sistem za nas odličnu diskusiju. Možda, kažem, to što ne znam. Pravo ti kažem, ne smijem da kažem. To je poverljiva informacija. Strogo poverljiva informacija, s obzirom da u bankama nisu previše nežni, onda bolje da se ne igramo sa njima. Tako da, ali možeš da pitaš, znaš, možeš da pitaš, možda ti odaju tako. A ko je banka u pitanju? Ko je banka u pitanju? U pitanju je Fidelis banka. Nešto smo sad znam. Da, da, pruža onako, ruku podrške. Koji izgled da se izvučemo iz tog zagrljaja? Koji izgled da se izvučemo iz zagrljaja banka? Ne znam, možda Igor zna, da je rad nam... Krivao se neku ideju. Da, nije napižem za revolucion. Samo polako, bit će izlaza. Kuva se nešto iza brda se vada, tako da nisam ovlašten još da otkrivam. U sad ste poslali to pitanje, pada mi na pamet, možda u nekom sledećem izdanju, da ja može umjesto biografije o autoru da priloži svoje bankovni račun ili svoje kredite, zato što će tako onda naći srodne duše, srodne čitaoce. U tom smislu, tako da njegov potez je naša
naš ovaj mali triks ili marketinjski slogan može da sasvim doprinese ne samo prodaj romana, nego i umnožavanje njegovih značajnih, onih eksperimentalnih postupaka koji su mogući ne samo sa književnim tekstom, nego sa književnim tekstom kao agensom u društvu, tako da zašto tu može još da se radi. Pogotovo ako bi se roman delio po banku, to bi fantastično, tamo po šalterima, svako šalter u svetu tim rekom, a ne da se prodaje, to bi bilo jako, jako zanimljivo. Da, pa to ako odlučiš, ako budu ponude da te potkupe, onda može to sve da se obrne. Pa dobro, da li izlazi iz dušičke krize, vidiš u nekom učešće u nekom reality show, bio bi prvi pisac koji bi se pojavio. Mislim da nije, nema još, da niko se nije pojavio da sam. Nije se još, nisam se ja pojavio. Nije se ti. Pa bilo je ono Jasmina Ana koja napisao, ja sam pisao i Eva Raz. Da, to je bio Eva Raz. Tako da, pa pravo ti kažem da nisam razmišljao te opcije. Mada mi smo stalno reality, znaš, tako da, dobro da biće konferencija za novinare vladi, pa da vidite, to je nekakve na reality, tako da, te i nekteli mi smo tu. Nema više pitanja. Nema više odgovora. Ništa, hvala svima na vremenu i pažnji. Biće još prilike da se nađemo ovaj odgovor.